U plastenicima je započeta berba paradajza, koja traje punom parom, i samim tim ono što ćemo trenutno izdvojiti kao najaktuelnije iz oblasti povrtarstva. Nisu baš svi još potpuno zreli, ali svi oni koji jesu će se naći u rukama ovih ljudi. Ova jednogodišnja biljka, po rečima stručnjaka, se nalazi u veoma dobrom stanju, tako da kao i prošle godine, tako se i ove očekuje da i rod bude veoma dobar. Paradajz je kod nas u solidnom stanju, znači nemamo napade štetočina i bolesti sad za sada. Nije bilo plamenjače i plesnivosti, a od štetočina još uvijek se nije, pa nadamo se da neće se pojaviti tut apsolutno. Znači u ovom plasteniku nalazi se hibrid ciciju. Njega smo sadili prošle godine i zadovoljni smo, znači, sa njim. Što se tiče roda ove sezone, znači već po ovom stanju koje se nalazi u plasteniku, vidimo da će biti zadovoljavajuće i očekujemo dobar prinos paradajza. Zbog lošeg vremena, ovogodišnja berba kasni, a ta početna cena paradajza bude uglavnom 100 dinara za kilogram, što zadovoljava proizvođače. Znači, obično paradajz uvek startuje sa cenom od nekih 100 dinara, 80 do 100 dinara obično startuje, na veliko bude cena, posle toga ta cena pada i ustali sa nekih 50-60 dinara za kilogram, što je isto solidna cena. Prošle godine smo imali jedan problem gde je velika količina paradajza od jedan put došla i to je oborilo cenu na nekih 30-40 dinara u jednom periodu. E, to je baš bilo niska cena, tu nema isplativosti uopšte, znači. Berba se započinje skoro uvek nakon nekih 120 dana od sadnje. Kod rane i srednje sorte berba počinje od početka meseca jula i traje sve do novembra meseca. Da je spreman za ubrati, zna se kada na plodovima se pojavi ružičasta boja. I ta berba u plastenicima se mora obavljati svaki dan.